Pa ništa, sinoć je bilo pitanje gledalaca i Boba je dobio pitanje gdje je pomenuto to da moja mama, kada je bio poziv pre neki dan, pomenula meni da bi se verovatno i ja, to je trebalo da bude iznenađenje, ali pomenula meni da bi se verovatno ja malo onako digla, da bi imala neku motivaciju zbog čega da budem ovdje malo više nasmejana. Pomenula mi je da traži stan već duže vreme za meni Slobu, u kojem ćemo mi da živimo kad iđemo odavde, i da se ne cikiram i da mi to bude eto nešto što će da me motiviše ovdje. I ja sam njemu to naravno prenela odmah, onako sva srećna i ushićena. Starica i da je vas čeka i sve to. I onda sinoć je bilo pitanje gdje je to pomenuto i meni je bilo samo, eto, iako nije uopšte bilo pitanje vezano za to da on treba da se zahvali bilo šta, meni je eto bilo krivo što on je nekako svojim odgovorom meni dao ovaj utisak kao da je njemu to onako to što nije ni bitno, niti da mu je drago. Čak sam i pomislila možda da mu je glupo zbog Kristine, što bih ja i razumela, sve mu rekla, reci ako ti je glupo zbog nje da kažeš, meni bi, da je moj biše dečko, možda bi meni bilo neprijatno. Porota će kasnije pričati. Da, ovaj, meni bi isto bilo neprijatno, možda, mada ne bi, ja kad sam nekim završila, sam s nekim završila i... Ovaj, Jacka, ti se. Ja stavim tačku ono veliku i to je onda kraj. Tako da, nema šta, ja sam rekla sinoć njemu, nisam se svađala, niti sam samo rekla, eto, ovaj, mogu si da kažeš, ono, da kažeš hvala, u cijeloj toj priči, rečenici koji si izgovore, mogu si samo da kažeš na kraju hvala Anabele, eto, što nije morala, što je, eto, to žela da nam učini, to je to.